Michal, se kojima je važno samo pobediti. To je bilo značajno pobediti i sustaviti. Ovo se pretoga dogadilo, jeste bilo tome malo koševa, jeste da je bilo obrta, ali na kraju pa ono što je najvažnije, to je Radujemo se. Pobedili smo jednu mladu povratnu ekipu koja je umela da igra protiv nas. Jeste, igrali smo dobro. Radi se u ekipi koja je u usponu, u kojem ja smatram, mislim da im rezultat nije prioritet. U meni je to odličan potez, pogotovo u Srbiji, da se radi sa mladim perspektivnim igračima i ovo je pokazalo da Užice itekako ima potencijal i da će sigurno sledeće godine biti ekipa koja će se boriti za gornji deo tabele. Mi smo ovom pobedom osigurali tih nekih, to neko četvrto mesto, ali ja se ne zadovoljam tim stvarima. Videli ste da je jako teško, ipak smo imali dva poraza. U Zemunu su nas stvarno Zemunci nadigrali u svim segmentima. Teško je bilo povratiti ih u život, evo samo ste videli da nam nije sve baš išlo od ruke, ali opet možda je ova prva utakmica da smo odigrali odbranu na nekom nivou, ali napad je stvarno zaustavljen. Filipović cijele nedelje, 3-4 dana nije trenirao, 3 dana nije trenirao zbog zuba, jer pokušao koliko toliko da pomogne, ali videli smo da nije u šutarskoj formi. Ali dobro, idemo dalje, spremamo se za Proletar Zrenjanin, utakmica koja sledi. Potrebno je da se još neke stvari poprave, pogotovo igru u napadu koje je ogledalo naše. U zadnjih dve utakmice stvarno pobacio u tom segmentu, znači kod ima vreme da se radi. Svi smo se radovali, Žika nas je oduševio ovim svojim skokovima i potezima. To je nekako obeležilo utakmicu. Dobro, na kraju je se izvukao, ali Žika je stvarno momak koji je početku stvarno dobro igrao. Sad pokušavamo da ga podignem još više. On se raduje igrajući košarku. Tako, on uživa u tome, ali mislim da treba još mnogo da radi, pogotovo u tom nekom odbranu, ali o tom potom mislim da toga treba odličati. Nije Žika pobedio, pobedili su svi ovi momci, svi su i odigrali. Govorimo o detaljima samo. Da, ovo je samo podiglo i u publiku i sa lepim sećanjem odlazi publiku kući. Čestitavno pobedi. Hvala vam.